Dicko, kuća. Pozdrav. Ja ne znam za tebe, 7 ujutru je i ja sam se probudio kao raketa sam iskočio iz kreveta. Dobro jutro svima vama koji gledate ovaj video. Danas radimo nešto mnogo lepo. Ajde da ti pokažem šta imamo pozadi. Ajmo, doći. 31. decembar i nemamo šta da objašnjavamo šta danas radimo. Vidite šta radimo. Prva stanica nam je jedna prodavnica, moramo još neke stvari da kupimo i krećemo u akciju. Ajmo. Evo ovako, stigli smo na stanicu broj 1. Pre nego što uđemo unutra da kupimo dodatne stvari, moram da se zahvalim vama zato što ovo se ne bi desilo bez vas. Ova kovertica sa srcem na sebi zato što danas širimo ljubav. Apsolutno ste me oduševili sa vašom velikodušnošću jer koverta je apsolutno puna novca koje će definitivno danas otići u mnogo lepe svrhe. Imamo listu stvari koje trebamo da kupimo. Idemo, ajde. Prva stvar koju kupujemo jeste kučića hrana, zato što će nam to biti prva stanica. Idemo u azil da poklonimo malo hrane, da nahranimo kuce. Posle toga idemo u 2 doma za decu, tako da trebamo da kupimo stvari neke za higijenu. Treba nam najveći džak koji postoji. Dobili smo sugestiju od Vere koja će da nam pomogne da malo izmiksujemo hranu. Trebaju nam peškiri i kamilica i lavanda i kopriva. Gdje je Žudo? 36 komada. Da mogu da operu ove silne peškire. Mislim da se ljudi jako pitaju šta mi tačno radimo, ali bit će im mnogo lakše kad im kažemo da ide sve u jako lepe i dobrotvorne svrhe. Nisam išao u teretanu, ali ovo je sasvim dovoljna teretana. Da vidimo mi to kako ćemo da iskombinujemo. Idemo prvo sa teškim stvarima. Evo. Imamo posljednju kutiju koja je taman stala. U dilemi smo sada zato što pun nam je auto skroz. Ima još par čoškiće gde možemo da ubacimo još neke stvari. Ostalo nam je još budžeta, tako da ćemo da se vratimo unutra, da dokupimo još par stvari i samo da se nadamo da će to sve da stane u kola. Ajmo. S ovim ćemo takav haos da napravimo u kolima. E, ovo već curi. Ovo već, jao. Ulje, šećer, brašno, to nam je još jedan zadatak. Nemamo više mesta, druže, to je problem. U ovom momentu mi ne možemo da potrošimo sve pare zato što ne znam ni ovo da će da nam stane. Haos. Staje. I ovo ne može ovdje. Ljudi, ja vama kažem da mi ne možemo da spakujemo sve što smo kupili. Dobar dan. Treba nam 15 ruža. Evo, izvolite. Važi. Hvala vam. Hvala, doviđenja. Kupili smo ruže kao znak pažnje za sve te ljude koje ćemo sada da posetimo. Sve što smo do sada namenili je za decu, ali ovo moramo za malo i starije da... Ne može, ovdje nema mesta. E, vidi koliko mesta ima. Ajmo. Alo? Direktore, tu smo za 2 minuta, očekujemo vas u Bademantilu dole. Kako je ovo način? Pa, gde si? Izvolite, srećan Nova O, hvala, vidi. Zdravo, pozdrav za vlog. Znači, zove me čovjek u 6 ujutru i kaže treba mi kapa za Deda Mraza. Moramo da se zahvalimo Igoru Cuku, ispričaj svoj Instagram odmah da te zaprati Igor Cuk 97, jel tako, odmah? Ne, mora. Sad smo totalno spremni da krenemo i konačno se uputimo na našu prvu destinaciju, a naša prva destinacija je Azil Riška. Ajmo da krenemo sa nekim zahvalnicama koje želim da ispričam u ovom videu i kome sve želim da se zahvalim, ko je sve donirao i jednostavno želim da spomenem te divne ljude jer ovaj video, ova cela akcija, neću da kažem ne bi bilo moguće, ali bilo bi moguće u mnogo skromnijem, da kažemo, izdanju. Prva osoba koju ću da spomenem
bi želela da ostane anonimna, ali ima poruku i kaže da je njen moto: ukoliko svako od nas učini pomalo dobrog, svet u kome živimo će biti mnogo lepše i bolje mesto. Koliko kučića i koliko su se oni samo... Mislim, ne znam da li su se obradovali, da li znaju da donosimo nešto. Nema. Ovaj džak. Evo, još jedan džak. Recite mi, ili imate tu neke ženske osobe ili ne? Pa ima jedna žena, da. Ima jedna žena, dobro. Stiže odmah. Evo, da joj date. Pa dobro, da li je moguće? Pa će da skoči. Kažete da imate 250 pasova. 250 pasova. Evo neki dan sam jednog psa teško bolesnog našao, izgleda neće možda čak ni preživjeti. Neki dan je ostao od 2 šteneta, bacio ih, ja sam ih uzeo. Kad nađe neku ženku u otežu ili negdje po kraju koju vidim da treba sterilisati, ja je uzme, onda je posle i ne vratim i tako. Da. Iši ti ljubomorna. Dolaze ljudi da uzme neko. Pa uzme mi se godišnje 50-ak pa. Deca, tatnjina, deca. Tata, ljubi nju. Dede. Želim vam srećan put. Hvala puno. To je to. Učinili smo koliko možemo ovaj put. Hvala narode, hvala. Tamo nima ručak danas. Vidimo se. Ova kuca se zaljubila u mene. Ona hoće da uđe u kola. Moramo da idemo, kućo. Ajde, čao. Vidimo se brzo. Ajmo. Brate. Neverovatno. Bukvalno neverovatno mesto. Ćao, kućo. Ćao. Ljudi, kakvo neverovatno mesto. Evo, upravo Bicko i ja komentarišemo. 250 pasa je tamo. Mi smo odneli 3 džaka, 15 kila. I Milanov komentar je bio, ma dobro, to će biti dovoljno za ručak. Mislim, apsolutno ludilo mozga, ali nema veze. Bilo koliko da smo doneli, vidite koliko su zahvalni, koliko im je stvarno potrebno. S obzirom da smo prošli našu prvu destinaciju, imamo drugu poruku, odnosno drugu zahvalnicu da pošaljemo Dušanu Pavloviću. Njegova poruka jeste: vreme je za poklone, pa je lepo i da poklonimo nešto nekome ko ne očekuje, a kome je zaista potrebno. Budimo tu jedni za druge, zajedno možemo mnogo više. To je to, idemo sada, čeka nas dug put, sat i po vremena do Bele crkve i javljamo se odande. Stigli smo ljudovi u Belu crkvu, jednu dozu ukrasa. Tako, izvadili smo, ja mislim, većinu stvari. Ovdje imamo neku odeću, ovdje imamo ukrase, jelku, šećer, brašno, čarape koje smo malo prikupili i dezodoranse koje smo malo prikupili, još ukrasa. Tako da, Deda Mraz je spreman da dodeli poklončići. Imate i ovdje neke ukrase još. Ja sam. Ovo je direktno stavio jednu zahvalnicu za vas. Jo, dobro, hvala puno. I evo ovaj kalendar od naših donatora koji imamo. Hvala vam puno, ali to je više nego samo ja. To je od malo više ljudi. Moramo da vidimo, imamo neki prelaz preko Dunava. Prvi i posljednji u 3:30, sada je 2. Pa, to je neka skela, tako je zovu. Zaboravili smo jednu stvar da vam damo. Evo, brzinski. Da. A kome to da dam? Vašoj ženi. Pa hvala puno, hvala, baš ti da se obrade. Eto. Super, hvala vam. Eto, i vama. Srećna Nova godina. Gdje si, kuco? Gdje si? Aha, nemoj da me vidiš. Došli smo ovde, čekamo skelu. Skela navodno treba da dođe tu, 3:30. Ne znamo još uvijek da li se to stvarno dešava. Imamo još 35 minuta, pa zdaje. Da iskoristimo priliku dok smo ovde, da kažem da se zahvalimo Jovani Marković takođe. I njena poruka glasi: puno malih ljudi na puno malih mesta koji naprave puno malih koraka mogu promeniti svet. Tako i mi. Ovo su mali koraci za nas, ali veliki za tu decu. I ako nas bude, kao što izreka kaže, možemo svašta dobro da uradimo. Četvrta osoba koju trebamo da se zahvalimo jeste Aleksandar Kirš, a ona mi je pozajmio ova kola, što nam mnogo znači zato što su ultra ekonomična, što znači da možemo daleko da stignemo sa jako malo goriva. I onda smo sav ostali novac, umjesto da damo za gorivo, dali u dobre svrhe. Tako da, Aleksandre, hvala još jednom što si nam pozajmio auto. Ali to je to, drugari. Trošimo posljednjih bukvalno 100 dinara iz naše kovertice
ljubavi. Ode ceo keksić. To je to. Idemo dalje. Idemo dalje. Mi stigli u Negotin. Posle 2,5 sata. Sada idemo do ovog doma za decu. Molim vas, razumite, nismo snimali detalje ni u prethodnom domu, ni u ovom domu. To je ipak neka privatnost. U ovom domu pogotovo su deca ometena u razvoju. Samim tim ne želimo ništa konkretno da snimamo. Kada smo došli već ovde, da se zahvalimo sljedeći dvoje ljudi, odnosno sljedećih dvoje donatora. Imamo Tamaru Vulović. Hvala Tamara. I imamo Anđelu Ilić. Hvala Anđela. Tamarina poruka kaže: pomoći bilo kome u ovo vreme je blagoslov. I znajte, sve se vraća uvijek duplo. Možda su za vas sitnice, a nekom je to ručak mjesec dana. Jako realna poruka. A od Anđele Ilić kaže, ona bi samo želela da poželi svima srećnu novu 21. godinu, zdravlja, osmijeha i zahvalnosti u danima koja dolaze. Sad moramo da pozovemo ove ljude i da ih iznenadimo, pošto niko od njih nije znao realno da mi dolazimo, nego sam ja načuo šta njima treba i samim tim smo kupili sve to što im treba. Jako su iznenađeni i u prethodnom domu, jako su zahvalni. Videli smo i neko od dece i baš su lepo odreagovali. Tako da idemo, dom je tamo nekih 200 metara. Veče, kako ste? Dobro veče. Luka, drago mi. Zdravo. Svi nas pitaju iz koje smo organizacije. Ljudi, znate šta to znači? To znači da smo mi napravili, da smo toliko doprineli, da svi misle da smo mi neka organizacija, a mi ili ti firma. A mi smo par prijatelja koji su odlučili da urade dobro delo za Novu godinu. Pa, iskreno, svašta smo vam doneli. Dosta stvari za higijenu, pa ima tu nekih ukrasa, imamo jelku. Evo, zahvaljujem vam se direktorka još jednom. Nema na čemu. Evo, izvolite. Hoćete da bacite samo pogled na decu? Može. Dvornika ovde, pa ćemo zvati ove djecu. Može, naravno. Volili bismo to. Ništa ljudi, upravo smo izašli. Malo sam iskreno zatečen i mislio sam da ćemo biti u mnogo lepšem raspoloženju kad smo izašli, ali to nije slučaj s obzirom, napomenuo sam da su ovo su ipak autistična deca i teško je sve to i vidjeti, čuti ove priče i do neba sam stvarno zahvalan što ste tako nesebično podelili ovaj novac što smo upravo donirali. Stvarno im znači, zahvalili su se milion puta i stvarno priče koje smo sada čuli su u najmanju ruku potresni, jer kako bi se reklo, život ima nekad malo drugačiji plan. Želimo da se zahvalimo Maji Bojić još i Marti Tutić. Marta ima poruku, kaže: sreća i ljubav se množe onda kada se dele. Nevjerovatno tačno i hvala vam još jednom što ste bili deo ovoga. Bicko, i tebi, hvala što si deo ovoga, što snimaš. Hvala tebi. Što si krenuo sa mnom. Želim da se zahvalim What Ifness, Instagram stranici koju pratim i koja me iskreno inspirisala. I ovo kasno mnogo pričam u ovom videu, ali oni su me stvarno inspirisali i oni su na svom storiju podelili listu domova kojih možete da idete i da donirate neophodne stvari. I ono što stvarno, pre nego što završimo video, moram da napomenem, jeste da ovaj video nije urađen radi publiciteta, popularnosti, da bi dobio preglede. Ovaj video nikad neće imati nešto previše pregleda i to je u neku ruku šteta, jer cilj ovog videa, cilj zašto sam hteo da snimamo današnji dan, jeste da motivišemo ljude, da motivišemo, da podignemo svest malo na veći nivo, da svako od nas može da uradi, da je to, kao što su mnogi ljudi rekli koji sam čitao poruke,
To su male stvari za nas, a velike za nekog drugog. Tako da, to bi bilo to za ovu akciju. Mnogo mi je drago što završavamo ovako 31. decembar, odnosno 2020. godinu, koja je jako bila teška. Imamo još 4,5 sata do ponoći da uđemo u 2021. Tako da, srećna vam nova godina, želim vam sve najbolje i da ovo isto uradimo sledeće godine. Ajde, ćao!